U novinama je aktuelna ovih dana i teza neke izmišljaju da Srpska napredna stranka traži od nas kao da idemo zajedno na parlamentarne ili ne znam neke druge izbore. Prvo da vam kažem, to nije tačno. O tome nikad nismo razgovarali, niti smo smatrali i Aleksandar Vučić i ja da za tim ima potrebe. Ali mene interesuje što su se toliko uplašili od toga. Što toliko pišu o tome? Pa verovatno zato što znaju da kad bi zaista to tako bilo, ta lista bi osvojila sigurno jedno 60 ili 70%. Pa onda bi izbori bili obesmišljeni. Da ne bi izbori bili dosadni, ipak ćemo ići na 2 liste. Želim i da kažem našim partnerima u Vladi Srbije, Socijalistička partija Srbije i naša koalicija sa PUPS-om i Jedinstvenoj Srbijom je kredibilan, predvidiv partner i ne samo pruža podršku Vladi ili Vučiću, mi želimo aktivno da učestvujemo u tome, da budemo deo te politike i da imamo i naše inicijative koje će premijer da sasluša i ako treba da ih prihvati ili da kaže da se on ne slaže sa time, ali mi ne želimo da celu tu odgovornost prebacujemo na njega, imamo puno razloga da u mnogim oblastima imamo i da budemo mnogo inicijativniji nego što smo i sami do sada bili.